U pansionu za konje, gde ima 20 boksova, trenutno nema mesta. Pored tuđih konja koji se tu čuvaju, konjički klub ima i svojih 7 konja, pretežno lipicanera, 2 ponija i jedno ždrebe. Boksovi su po evropskim standardima 3x3, znači kompletnu negu konja preuzimamo mi. Znači što se tiče toga potkivanja, veterinara, ishrane, znači vlasnik je dužan samo da dođe, da proješe svog konja, da ga izješe, znači mi ne ješemo konje bez vlasnikovog znanja. Konjički klub ima mali i veliki manjež, a novitet je balon hala u kojoj sada može da se trenira bez obzira na vremenske uslove. Hala je dimenzija 20x50. Manježi su mali je 20x20, veliki je 80x60. U školi jahanja, koja uspešno radi već 3 godine, polaznici uče sve o ishrani i negovanju konja, o delovima jahačke opreme, pa tek na 7. ili 8. času sedaju na konja. Termini za školu jahanja se zakazuju u dogovoru sa trenerom. Mi sada trenutno, ja mislim, nekih 25 učenika da imamo. Imamo redovnih jahača 7-8 koji su prošli kroz školu, koji spremaju konje, koji su na terenu. Pored kompletne obuke za jahače, dresurnog jahanja, jahanja prepona, u ovom klubu možete i iznajmiti konje, na primer za organizaciju rođendana, ali i drugih manifestacija, kao i iznajmiti fijaker. Ovdje imamo sad trenutno jedno trening vozilo, to je ovo belo iza vas. To služi za takmičenja, za fijakerijade i ostala takmičenja. Ovo je jedno šinsko staro vozilo koje služi za ukras, ono inače stoji leti na polju. To je staro preko 100 godina. Ovo malo jedno lovačko vozilo koje imamo tamo, to je za trening malih konja. Ono tamo je znači vozilo kojem se vozila Marija Terezija krajem 18. veka. Ono uglavnom služi za neke događaje po selu, vezano za mesnu zajednicu, za predsednika, sad kad su dolazili za otvaranje crkve i za svadbe. Konjički klub će uskoro imati i svoje pašnjake, a u planu je izgradnja bazena i bungalova.